Jasmina Đorđević. Stigli ovde. Jasmina, jel možete vi da mi kažete nekoliko rečenica? Ja imam obvezu, znači, od 52. Kako napreduje, vi ste nadzorni organ? Ja sam nadzorni organ, pa radovi napreduju u skladu sa dinamikom, kako smo se dogovorili. I nema nekih problema, sem ove obustave saobraćaja, što je neophodno, jer nam je takva procedura i zadržava se stara saobraćena traka i zato moramo u saobraćaju da radimo radovi. U subotu je bilo malo nekih nepredviđenih okolnosti, veća količina je pala pa je saobraćaj nešto duže bio zaustavljen. Kako vi pretpostavljate, s obzirom da je zahtevan teren za dalje, kako će biti? Ja mislim da će biti ovog puta u redu, ne samo što imamo veći kompletnu mehanizaciju, nego iz razloga što imamo i za svaki slučaj preusmerenje saobraćaja, da propuštamo saobraćaj posle jednog sata. Sad to nije do vas, ali nas Piroćanci sigurno interese, ovo će potrajati, a onaj alternativni put nije u bog zna kakvom stanju. Ovako iz vašeg iskustva, možda ga treba pripremiti za dalje, s obzirom da je ovo ipak prometna saobraćajnica. Mi radimo na tome i verovatno će već sledeće nedelje se otprilike nešto aktivirati, da postoji obilazan put, vi već Piroćanci znate koji, za vozila i za kamione. Stari put do Bele Palanke. Jeste, ali će građani biti o tome obavešteni. Dakle, za sada nadzor kaže da je sve okej. Nadamo se. Da, hvala vam lepo. Hvala.